Stanka Aleksić iz Rume je 24. aprila ove godine zbog koronavirusa hospitalizovana u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici. Bila je, kako kaže, u veoma teškoj situaciji, a celokupno zdravstveno stanje je bilo veoma kritično. Stanka dodaje da jedino zalaganjem i stručnošću medicinskog osoblja bolnice u Sremskoj Mitrovici ona sada nema zdravstvenih problema i zahvaljujući njima danas i razgovara sa nama. Nisam videla ni sunca ni meseca, samo sam videla sestre koje imaju mio osmeh. To nisu sestre, to su heroji. A o doktorima i njihovoj sposobnosti i njihovoj volji da nam pomognu, ja samo ne mogu da im ja zahvalim, neki zahvali Bog. Jeste vi nekako se pribojavali da li ćete izaći iz bolnice ili ne? Jesam. Oko mene su umirali ljudi, umrlo je 5 ljudi. Za našu sagovornicu, lekari bolnice u Sremskoj Mitrovici su pravi heroji. Među njima su svakako doktor Mitar Pavlović, Vladimir Ranković, doktor Nikola, kome Stanka nije zapamtila prezime, ali jeste njegovu požrtvovanost u radu, doktorka Cicmil, doktorka Sladojević i doktor Zoltan Kovač samo su neki kojima naša sagovornica duguje mnogo. Da se zahvalim svim lekarima, svom medicinskom osoblju u Sremskoj Mitrovici. Da se zahvalim doktorima koji nisu doktori nego heroji, i o kojima treba se čuje i da se zna. A prvenstveno, oni su ljudi profesionalni, rade svoj posao izvrsno, samo ne rade u odgovarajućim uslovima. Želela bih da apelujem na više distance, da se bolnica u Sremskoj Mitrovici malo dovede u red, da se više pomogne tim ljudima. Stanka nakon preleženog COVID-a još uvek nije vakcinisana, to će, kaže, uraditi ovih dana. Ona apeluje na sve one koji nisu primili cepivo protiv COVID-a da to obavezno učine, jer nisu ni svesni kakva to zaštita može da bude. Jedan dan sa COVID-om je čitava večnost i da bi se to izbeglo treba se vakcinisati što pre. Primit ću 3, a ne 1, 33. Ovo moje iskustvo nema cene, nema dalje. Tu je kraj.